Glasa se ovog jutra i u Starim Banovcima na 5 biračkih mesta, gde je ukupno upisano 4.932 birača. Sudeći po atmosferi, nije bilo nikakvih problema, a da li je tako, da li je atmosfera takva kakvu smo mi zatekli ovog jutra od samog početka, reći će nam Dragana Kosović, predsednica biračkog mesta broj 48. Sve je proteklo u najboljem redu, na vreme u 7 časova smo otvorili biračko mesto, prvi birač je konstatovao sve što treba, za sada protiče sve, izašlo je ukupno za sad koliko birača, 81 birač, odličan je odziv i to je to, koristimo svi kao što vidite zaštitnu opremu. I birači i ljudi koji su u biračkom odboru. I prijavljuju se ljudi za glasanje van biračkog odbora do 11 sati. Vidjet ćemo koji je broj za sad. Nemamo konačan broj, znači do 11 posle. Koliko imate za sada prijavljenih? Za sada 31. Zašto treba izaći na izbore? Pa da nam još bude bolje. Nadamo se da će biti bolje, ne gore. Jednom. Da bude nama bolje. Mogu da pitan koliko si puta glasao u svom životu do sada? Ovo mi je sad prvi put. Treba da izađemo da nam bude bolje. Tako? Da nam bude bolje.